Iza nas, na semeru Bačke, se nalazi jedna godina koja je bila puna izazova od samog početka. Imali smo izuzetno suvu jesen sa malo padavina. Do dan danas na ovom ogledu imali smo 220 litara padavina. I mi se sami čudimo kako to izgleda ovako dobro. Suša je krenula još, rekao bi, letos. Imali smo jako malo padavina. Opet je bio problem u setvi, nedostatak vlage. Ta neka kiša je tek pala krajem septembra i onda su prevodu repica i popunila. To je bio taj neki prvi izazov. Novembar i decembar je relativno i bio vlažan. Tu je okej, neke zalihe repica uhvatila što se vlage tiče, ali onda od januara do bukvalno pre par dana je možda već bila baš žestoka suša. Padne po 3-4 litre, 3-4, nikad nije prešlo 10 litara. Nismo imali ozbiljnu kišu do pre par dana od 1. januara, možda reći. Kroz celu vegetaciju od dana setve pa do ovog momenta je palo 269 litara, od tog 50 litara je palo poslednjih par dana, što nešto i neće drastično uticati na prinos. Možemo reći da je ova repica dobila svega 220 litara vode u vegetaciji za tih 9 meseci, što je malo drastično ispod nekog proseka godišnjeg padavine, šta bi trebalo da je palo. Bio je velik napad glodara, tako da je bilo 4 puta prolaženja, suzbijanja glodara. Pre to nije bilo toliko, bude jedan prohod možda u jesen, eventualno jedan u proleće. Ove godine se baš vidi razlika ko je kako radio zemlju, ko je koliko uložio, a takvi će i prinose biti. Znači, bit će razlike u prinosu možda i duplo. Od najlošijeg do najboljeg. I naravno opet u kom je delu atara bilo koliko kiše, i od tog zavisi. Pa trebalo bi da bude bar 4-4,5 tone. Možda se neki hibrid približi 5, mada čisto sumnjam, s obzirom da je bilo jako malo padavina. LG repica je kod mene nekih 85-90% na ukupnim proizvodnim površinama, a mislim da će biti na 100% od ovog leta. LG repica, čista petica. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.